Ćao, čao, Dules Klek, pokret je lek. Evo neke figure. Tu smo u parku. Evo je kao neki potok, kanal. Šta je? Ovo je za neke... prirodni park. Ušli smo iz naselja. Tamo su izgledali bazeni, neki kao... zatvoreni. Otvoreni. Evo je crkva, ima crkava. Idemo u park i sad ćemo ovde da vidimo šta ima. Ima posebno ono da se banja, ali da relaksim. Srbija loves you. Evo nam je sprave za vežbanje. Ćemo da dođemo, može se trči na sprave. Idemo za relaksaciju noge. Da vidim ovde da li je meko. Jeste meko. Ovde šljaka, ono. Drljamo leđa. A šta ovde drljamo, majke? Drljamo dlanove. A ovo je yin-yang. Yin-yang, okreni ga. A ovo je. Ovo. Kao radi, tako je bilo. Imamo kruženje, imamo hodanje, imamo malo trup, ništa, klupa je tu, ljudi zajebavaju. Jel otvoren bazen ovde? Tamo je... No, za napolje. Jel imaju unutra i napolje? Ima napolje. A? A? Jel ovde ovo? A? E, ajmo da vidimo sad ovo. Ovaj, nek pas ostane. Idemo. Skidaj papuče. Ovo vidi naroda. Prođi, šetaj. Čuti, Kenja, brzina menja. Ček, ja vidim. O. Koliko ideš puta? Jel možeš koliko hoćeš puta da prođeš? 100 puta. 100 puta. A, da. Ali idemo. A tu je zagrevanje, priprema. Kamenčići raznorazne. Raznorazni miks. Refleksologije, znači za tabane. Gde ostavljaš tamo? Ko mi čuva patike? Asics. Keo Cumulus. Kako on ide s papučom? On s papučom? A bos? Što? Gde? A nismo probali ovo? Čekaj malo. Evo ovde stopalo. U koliko li mi? Evo malo testiramo. Boli. A ovo grebe, grebe, refleksi. Grebu kamenčići. Malo stani ovde. Znači, a mora sa ove strane, dobro, aj malo da prošetamo. 4 minuta, hu. Znači, miks raznoraznih kamenčića. A! Biće nam dobro. Dule nije navikao. Ali biće bolje sledeći put. Idemo. Jes, probe. Ajne, probe, pite. Voda je obična, znači obična nije neka mineralna, specijalna, nego obična. I sada vidimo dole kakve su gume. Znači, mnogo ladna voda. Koliko ovde ima? 10 stepeni. Povite nogavice. Sigurno.
A ovde može u krug. Kuku lele, znaš kako ladna, brate, kod je 0-0 stepeni. Pucaju vene. Šta je bre ovo, Nataša, ovo 0 stepeni. Jebeli ti su. Smrzo se dule. Kakav si te muškarac. Idemo ponovo. Znači, prođi kroz vodu, pa onda. Čujete jezik. Prekezi jezik. Kuda ćeš kuda? Opet malo zagrevanje. Bode. Koliko sam ja slab. Kuku, evo. Ajde. Idi. Idemo još jednom. Bože, pomozi. Malo je lakše. Help me God. Idemo brže, idemo lakše. U krug, nećemo u krug, dosta, brate, ovo. Polako, vrati se. Izađi na. Ko ledi ovu vodu, majke je. Im vaše stekt, dirajne. Leben zi energije. Vital, budi vitalan, ali ne vredi ako jedeš gluposti, razumeš? Jedeš kremiće, nutelu i ostale gluposti. Evo da vidite kako to izgleda. 1996. stavljeno. Lebenzi, bite večeras na vašem ekranu. YouTube. Idemo još jednom, čekaj, malo prođemo na kamenčiće. To je to. Evo, bockaju me kamenčiće. Nije ko na bazenima košutnjaka. Ovo dođe kao neki ritualni ples. Ritualni, Bože, pomozi, daj mi energije. Brate, kako. Ovde je daščica. Ovde je daske. Evo. Da znate ovaj austrijski jezik. 30 sekundi. Arbir, handen, fusen, begin. Budite 30 sekundi. Pa kad prođeš kroz vodu 30 sekundi izađe, znači idemo toplo ladno. Napolju je oko 30 stepeni. Mali vetrić je ono, vidite. Tu je parkić, tamo je onaj potok, potočić. I to je to, dule sklek, pokriti leg, gledate. Malo sam možda stavio ruku na mikrofon, sad je malo bolje. Izdržite malo, nekoliko puta da uradite ciklus. 30 sekundi napolju ili minut napolju, 30 sekundi u ladnoj vodi. Može tako. Akupresure, japanski. Na tabanima, na šakama. Idemo još jednom, uvati red. Kajni trijer, vaše. Tamo dođe trirka. Kako lepo ladno. Ko mazohijski dođe ti da ti bude lepo ladno. Kruži koliko sekundi? 10, 15, 16, 17, 18, 19. Ajde, obiđi. A moraš da radiš ovo. Radi, diži kolena. Umirem. Izađe, smelo mi se izađe. Dosta. Ukulele. E, to ti je to, već.
Ovo su bazeni, vidite, zadrveni, nešto kod 25. maja, ono, zatvoreni bazeni, a ima valjda i malo i napolju. Nemam pojma. Tako, čao, to je to. Dule, sklek, pokriti, lek, uživite.